Maša i medved. I akcija! Medo! Želim napolje! Medo! Dosadno mi je! Dosadno. Bolje da gledam crtače na televiziji. Dosadno mi je. Tako je dosadnjikavo dosadno. Onda ćemo mi da napravimo film. Sada da snimamo film. Misliš da prvo moramo da napišemo scenariju, drugi nemaju scenariju? U redu onda, dogovoreno. O čemu će biti? Ko će htjeti da gleda nešto tako dosadno? Ne! Stvarno nam ne treba ovakav film. Ovo je bolje. Ovo je već odličan film. Filma. Ne, ovako neće moći. Zadovoljan.
Ja bih rekla da je ovo dobar film.